Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju, u kuhinju Valentina Mašković. Kao što znate, ja sam Valentina, kuvam i spremam za moju porodicu, a takođe i za vas. Evo danas jednog kolača, kad vam se jede nešto na brzaka i hoćete nešto da napravite, što bi rekli za tren oka, jedan jako brz kolač i jeftin kolač. Šta vam je potrebno? 100 g lomljenog keksa, 100 g mlevenih oraha, 100 g šećera, 100 g putera ili margarina, 100 g čokolade i jedno jaje. Jedna posuda i možemo da krenemo. Prvo što ćemo uraditi je da polomimo jedno celo jaje. Dodamo, možemo prvo malo da ga umutimo. U mućenom jajetu dodat ćemo 100 g šećera. To ćemo ovako malo sjediniti. Znači nema miksera, nema ništa, običnom žicom. I to ćemo presipati u jednu posudu. Uključiti i na tihoj vatri lagano istopiti šećer i jaje, znači lagano ukuvati. Evo ovako, već se vidi da jaje i šećer počinju gusto da ključaju. Dodat ćemo 100 g margarina ili putera. Kad se margarin ili puter bude otopio, što je vrlo brzo, dodat ćemo 100 g čokolade za jelo i kuvanje. Pustiti da se i ona istopi. Sve to radite na tihoj vatri, nemojte na jakoj. Evo ovako, sve se to otopilo, onda ćemo dodati 100 g oraha, 100 g lomljenog keksa i ovom masom ćemo napuniti kalup od piramide, obložen ovim streč folijom i naš kolač je gotov. Stavit ćemo na hlađenje, možete u hladnjaku jedno 15 minuta, frižideru jedno pola sata i dobit ćete idealan kolač za zaslađivanje, nešto na brzaka, kažem, nešto kad vam se jede neki slatkiš, a ne znate šta ćete, evo moj predlog, verujem da će vam se dopasti. Kad se bude stego, vidjet ćete kako izgleda. Ovako poravnjeno ide u frižider, na hlađenje ili u hladnjak. Evo našeg kolača, naša piramida je gotova, verujte, u zamrzivaču za 15 minuta, a ovako u frižideru jedno pola sata, samo dok se malo stegne margarin ili puter, šta god da stavljate i možete već da režete. Kao što rekoh, kad se nekome prijede nešto slatko, ovo je, ja mislim, jedan od bržih kolača koji možete napraviti, a da stvarno bude ukusan i da stvarno bude lep.
Evo, krenut ćemo na ovakvu jednoj podlozi, samo da se to malo otkači. Evo ovako, izvadit ćemo to, ovu našu piramidu od lomljenog keksa i oraha, skinuti ovu foliju. Evo ovako, izrezat ću po sredini da vidite kako izgleda. Nadam se da će vam se dopasti. Jedan predivan kolač koji se jako brzo pravi, kao što rekoh. Za 5 minuta je gotov, jedno 15 minuta u hladnjaku i dobit ćete ovako jedne predivne trugliće, predivnu piramidu koja se jako lepo iservira i jako lepog je ukusa. To je bilo za današnji video sa mog kanala, nadam se da će vam se dopasti. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje, prijetno i ćao!